ko voli da menja stvari na volanu, bilo to ručice menjača ili ručice kočnica, uvek se dolazi do problema skidanje ručica često za peku ili jednostavno ne možete da ih pomeriti koliko su zaglavljene dužeg stojanja ili jednostavno zato što su jako uske. Sad hoću da vam pokažem jednu novu vrstu ručica, Nimbus ključ, sa kojima nećete imati ove probleme. Prvo ćemo sa ovog novog lobstera da skinemo njegove originalne ručke. Ovo je nova bicikla, pa ja se nadam neće ići jako teško skidanje. Sad ćemo da vidimo. Ide teško. Ako ne možete sami, možete pozvati prijatelja u pomoć koji ima svežu snagu da vam pomogne oko skidanja ručki sa bicikle. Možda ima neku zanimljivu ideju, neki novi način. Samo nemojte toliko da vuče da iskrivite volan. Sišla je do pola, sad ćemo da imamo. Da li će do kraja, sva sreće pa je nova bicikla. Šta bi bilo da je stojala na suncu par godina. Ručka je dobra. Sad ću vam pokazati nove ručke. Sve imamo su. Ovako i dobijete. Papovanju. Naravno par. Ovo ćemo da montiramo za primjer. Treba da pogledate koja vam šara odgovara i koji grip, koji rukohvat. Recimo mi ćemo ovako da stavimo na volan. Ona ima 4 imbus šarafa. Znači to vam je potrebno od alata za montažu. Vidite da stavlja se jednostavno bez nekog napora do kraja volana. I za montažu ćemo koristiti recimo ovaj univerzalni alat i njegov deo imbus broj 3. Prvo malo zategnemo sve šarafe čisto dok ne dođe onaj moment kada treba da se zateže na snagu. Gornji i donji. Dobar dan, dobrodošli na Talas se radio Studio B. Još jedan dakle, sva četiri šarafa. Zategnite do za početak čuli smo temu. Prvog otvora. Sunshine. Stoji pred. Ovisite još jednom kako vam odgovara, sad još uvijek ručka lavova može da se pomera i sad ide finalno zatezanje. Nema potrebe da utišite svu snagu. Dovoljno je samo normalno zategnuti. I sada ručka fiksirana, ne pomera se. I imate novu ručku za volan. Ako ste donih ljudi koji vole da menjaju stvari na volanu, ove ručke će vam spasiti mnogo vremena utrošenog i nerviranja. Sada ćemo da pokažemo kako se one skidaju, isto kao što smo stavili, vrlo lako silaze, bez dodatka ulja ili spreja.
neki čak pribjegavaju i sapunici. Ne morate da izvrtite šarafe skroz do kraja napada, da ih ne izgubite, jer ručka može da sviđe ako oni nisu skroz napadili. Sada smo krenuli ručku, ona se opet ofrise i sa dva prsta može da sviđe. Продолжение следует...